Pepa da idemo brzo. Ne brini, Pepa, kasnije ćemo da idemo brže. Pogledajte, još jedan brod. To je Deka Pas. Izveo je Tenija psa na reku. Ahoj, Deko psu! Ahoj, Deko prase! Zdravo, Deni! Zdravo, Pepa. Deka Pas je Deka Prasetov najbolji prijatelj. Iznenađen sam što vidim da tvoj brod i dalje plovi, Deko psu, starije koliko i ti. Ovaj stari brod može da ide brže nego ta tvoja kofa, Deko prase. U redu, stari morski psu, trkajmo se. Spremi se da izgubiš, morsko prase. Vas dvojica se ponašate kao mala deca. Deka pas mi je rekao da sam morsko prase. Ti si, Deko, njemu prvi rekao da je morski pas. Trebalo bi da mu se izviniš. Samo ako se on izvini prvi. Deko, izvini se Deki prasetu. On je tvoj najbolji drug. Neću. On je morsko prase i moj brod je brži od njegovog. U redu, morski psu. Hajde da se trkamo do sljedećeg mosta. Krećemo na tri. Jedan, dva, tri! Krenuo si pre vremena! Stigni me ako možeš, morsko prase! Morski psu! Jel to najbrže što možeš? Ne možeš da me stigneš! Pobedio sam! O Bože, Deka Prasetov brod je ostao bez goriva. Opet! Zdravo, ja sam Pepa Prase! Zdravo, ja sam Pepa Prase! Opet! Možda bi trebalo da snimimo nešto novo. Znam, neka tata Prase izađe, a mi ćemo da snimimo film. Ovo da! Tata Prase mora da sačeka u kuhinji dok mama, Pepa i George snimaju tajni film. Nemoj da viriš, tata Prase! Svi moramo nešto da izvedemo. George, hoćeš ti prvi? Jeste li spremni? Mogu li da uđem da pogledam film? Završili smo! Sada možeš da uđeš! George je napravio film, a i Pepa je. Hajde da prvo pogledamo Đorđov. Dinosaurus, grrrr. Đorđ se pretvara da je dinosaurus. Grrrr. To je baš strašan dinosaurus. O Bože, Đorđ se uplašio. Nemoj da se plašiš, Đorđ. To na TV-u nije pravi dinosaurus. To si ti. Dinosaurus. Hajde da sada pogledamo Pepin film. Ho, ho, ho! Ko bi to trebalo da bude? Ja sam tata prase. Oh, oh, oh! A, shvatam. Stomak mi je mnogo prevelik zato što jedem mnogo maminih kolača. Moj stomak nije veliki. Đorđova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. Ui! I da ga hvata kada pada. Ui! Ui! Pepa i tata prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! O, svaka čas, Pepa. George? George, što se desilo? Dinosaurus. George, da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George, naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu,
Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači... Mama, mogu li da ustanem? Doktor Brown Medved je rekao da moraš malo da miruješ, Pepa. O, to je tako dosadno. Doktor Brown Medved je rekao da smiješ da primaš posete. Da li može da me poseti Suzi ovca? Suzi ovca je Pepina najbolja drugarica. Pozvaću mamu Suzi ovce. Ne. Halo, gospođo prase. Može li Pepa da razgovara sa Suzi? Zdravo, Suzi. Ne. Zdravo, Pepa. Ne osjećam se dobro. Imam crvene tačkice po licu. A dolazio je doktor? Da, doktor Brown Medved je bio ovde. Rekao je da sam bolesna i da sam mnogo hrabra. Da li si stvarno bolesna? Jesam. Ne pretvaram se, moram da ostanem u krevetu. Doktor Brown Medved mi je dao lek koji ima strašno ružan ukus. Doći ću da te posetim. Ne. Obući ću moju bolničarsku uniformu. Suzi ovca je došla da poseti Pepu. Suzi je obukla kostim bolničarke. Došli su takođe Deni Pas i Rebeka Zeka. Ne. Zdravo, Pepa. Zdravo. Ne. Kako se osjećaš? Nisam dobro, Suzi. Moram da ostanem u krevetu. Šta možemo da učinimo da ti bude bolje? Možete da mi donesete sok od pomoranče. U redu. Izgleda da Pepa baš uživa. Hvala ti, Suzi. Da li ti je malo bolje? Malo. Deni, pitaj moju mamu da li mogu da dobijem malo sladoleda. Rebeka, možeš li da mi doneseš malo cveće iz bašte? Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Pepa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće. Ne brini, Pepa. Tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti meda, potpuno je mokar. Da, siroti meda, hajde da ga osušimo. Siroti meda. Eto, medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Pepa i Suzi vole da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George!
Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnut ću svojim čarobnim štapićem. I pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki. Madame Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne. Ne. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Danny Pas. Jel to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Pepa se igra na ljuljašci. Mama, mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama! George želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, George. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljuljam Georgea. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, George. O, Bože, Pepa je previsoko zaljuljala Georgea. George ne voli visinu. Pepa, znaš da se George malo plaši visine. Izvini, George. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Danny. Zdravo, Zdravo Pepa. Pepa. Ne. Sve radite pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad. Pogledajte me. Letim kao ptica.
O, ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelju joj pomažu da se izvuče. Ura! Hvala svima. George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Upomoć! Upomoć! Tata, imamo pauka u sobi! No, ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno! Odnesi ga! Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini, tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi i Džordžu se sviđa pauk. Noć, noć. Džordž stavlja pauka u krevet. Ne, Džordž. On želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Ne. Wow, sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Ne. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože, ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco. O, Bože, svi ste tigrovi. A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Koje još žive u dvorcu?
U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mjesec i svima se prispavalo. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Teta! George, da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kiftsgate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase? Pepa, George, trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko. Nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da je date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene.
Nadam se da Asa neće ubasti tatu. Sklanjaj se, Davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O bože, mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Ljak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George. Čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Mama prase, Pepa i George su u kuhinji i spremaju ručak. Tata prase i dalje radi sklekove. Tata se dobro drži. 9, 10. Da, 11, nadam se da neće da pretere. 12, idem da proverim. 13, 14, 15, 16, 17. Tata prase, ti varaš. Trebalo bi da radi sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Ne valja li tata? Možda će tata imati više uspeha sa mojim biciklom za vežbanje. Aha, izgleda zabavno. Da, mogu da vozim bicikli i gledam TV u isto vreme. Nemoguće je. Ovaj bicikl je preglasan. Ne čujem televizor. Moraš nekako da se vratiš u formu. Znam, možeš da voziš moj bicikl. Da, a i tako ćeš biti na svežem vazduhu. Tata prase će da se vozi na Pepinom malom biciklu. Tata, ovo su pedale. Ovo su kočnice, a ovo je zvona. Da, da, hvala ti, Pepa, sve znam. Pa, pa. Prosto kao pasu. Sticanje kondicije je težak posao. Sada mogu da se vratim kondiciju bez okretanja pedala. Tata prase ide veoma brzo. Možda je bolje da usporim. Kočnice nisu dovoljno jake. U pomoć! Tata prase je dugo odsutan. Mama, gde li je tata? Ne brini, Pepa. Tata sigurno uživa čim ga nema ovoliko dugo. Hajde, George! Pepa i George ostavljaju tragove stopala u snegu. Pepa i George vole da ostavljaju tragove stopala u snegu. O, Bože. Nije smešno.
George, hajde da se grudvamo. Pepa je napravila grudvu. Pepa i George se dobro zabavljaju. George, vraćaj se ovamo prase malo. O, Bože, možda je ova igra postala pregruba. Izvini, George. George, hajde da napravimo Sneška Belića. Pepa i George prave Sneška Belića. Prvo prave telo. George, ovo je telo Sneška Belića. A sada prave glavu Sneška Belića. Sada mu trebaju ruke, oči i usta. Teta prase je dovela Chloe da provede dan u Pepinoj kući. Chloe je Pepina i Georgeova rođaka. Chloe je malo starija od Pepe i Georgea. Zdravo, Chloe! Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Vidimo se kasnije. Hoćete da se igramo? Da, hajde da se igramo jurke. Pepa voli da se igra jurke. Još uvek igraš jurke. To je igra za malu decu. Igramo se jurke samo zato što se to sviđa Georgeu. U redu. Hajde da se igramo zbog Georgea. Da li igrate po pravim pravilima ili po bebećim? Po pravim? Ja ću da započnem. Pepa, ti juriš. Uhvati me ako možeš. Pepa juri. Mora da uhvati Chloe i Georgea. Ne možeš da me uhvatiš. George, tebe ću lako da uhvatim. Ti si mali. To nije fair. Ti pomažeš Georgeu. Zato što je mali. Želiš da pomognem i tebi? Ne, meni ne treba pomoć. Ja sam velika baš kao ti. Hajde onda, Pepa. Pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram Lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je Lukava lisica. A ostali se šunjaju ka njoj. Ja! Hoću ja da budem Lukava lisica. Pepa je Lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te. Pobedila sam. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George, ti za sve kažeš dinosaurus. A dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. Šta je George dobio? Napravila sam kutiju za Georgea i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. Naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Pre
suviše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Đorđu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Đorđ, hajde da se obučemo i pretvaramo da smo mama i tata. Evo ti tatin šešir. Evo ti tatin kaput. Zdravo, tata prase. Sada je red na mene. Ovo je mamina haljina. A ovo je mamin šešir. Tata prase, gde su ti cipele? I meni trebaju cipele. Sada sigurno izgledam lepo, baš kao mama. Pepa je pronašla maminu kutiju sa šminkom. Aha! Malo pudera. Divno! Sada Karmin. Kako je lepa mama prase! Hajdemo, tata prase. Vreme je da krenemo na posao. Mama prase radi na svom računaru. Zdravo, Pepa. Zdravo, Đorđ. Molim? Samo sam se pozdravila sa vama. Ja nisam Pepa prase. Ja sam mama prase. Pa da. Zdravo, mama prase. Zdravo? A ovo je tata prase. Đorđ. Pozdravi tebi, tata prase. Izvinite me, ali imam da obavim mnogo posla. Halo? Da? Završite ovo i ono. Ne, doviđenja. Halo, deka prase na vezi. Deko prase, malo smo se izgubili na putu do vetrovitog zamka. Da li tata prase čita mapu? Da, tata prase čita mapu i trenutno je malo mrzovoljan. Nisam mrzovoljan. Evo vam najkraći put. Nastavite glavnim putem dok ne vidite vetroviti zamak. Hvala, deko prase. Pratimo glavni put i tražimo vetroviti zamak. Kao što sam i mislio. Pogledajte, je li to zamak? Jeste, to je vetroviti zamak. Hajde automobilu! Hajde automobilu, možeš ti to! Jupi! Pepa i njena porodica su stigli do vetrovitog zamka. Wow, baš je visok. Hajdemo unutra, pogled sa vrha je fantastičan. Wow! Kakav pogled! Mama, da li ono bakine i deke na kuće? Jeste! Baš je daleko! Hajde da pogledamo kroz teleskop. Mogu li ja prvo da pogledam, molim te? Možeš, ali posle moraš da pustiš Đorđa. Wow! Kroz teleskop sve izgleda veće. Vidim baku i deku. Pogledaj, Đorđ! Baka prase, deka prase! Đorđ maše baki i deki. Šašavi Đorđ! Baka i deka su daleko i ne mogu da vide kako im mašeš. Znam, možemo da ih pozovemo. Halo! Deko prase, vidimo vas sa vetrovitog zamka, mahnite nam! Baka i deka nam mašu! Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se. Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu. Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata.
Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđe još uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Hajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da. Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu. Mogu. Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini. Držim te. Volim naš automobil. Aha, i naš auto voli nas. Tutu. O, Bože, automobil ne zvuči baš najbolje. Šta nije u redu, tata? Ne bih znao. Hajde da ga odvedemo do garaže deke psa. On može da ga popravi. To je dobra ideja, mama prase. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, Bože, tata prase, tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozam automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa-pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti zubić Vila. Zubić Vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem zubić Vila. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, Đorđ? Dinosaurus. Dinosaurus. Đorđ, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim zubić Vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i Đorđ peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić Vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić Vilu. Laku noć, Pepa i Đorđ. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Đorđ, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić Vilu. Hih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 
Ova Zubić Vila kasni. Zubić Vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta Zubić Vila? Kakav je to zvuk? Da li je to Zubić Vila? George, čuješ li nešto? George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. Demi plije. A sada mali skok. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Džordžu i meni. Doviđenja. Znate, mislim da će tri sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama. A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su u stvari rođendani naporni. Tata prase, Peppa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta. Srećan rođendan, mama prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Peppa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo. Mama, sada možeš da uđeš. Rado. Se žmuri. Nemoj da viriš, mama. Jedan, dva, tri, otvori oči. Srećan rođendan, mama prase. Kakvo divno iznenađenje. Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Peppa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Peppa i George ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljen. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa.
Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. Kakva je to buka? U pomoć! Šta se za Boga dešava? Kakva buka? Pogledajte sav taj nered na podu. Neko bi mogao da se saplete i povredi. Neko je već pao i povredio se. O, Bože, siroti tata prase. Hajde, deco, malo ćemo da pospremimo. Ali, mama, igramo se lutkica i dinosaurusa. Možete da nastavite da se igrate kad pospremite. Ali ovo je Đorđev nered. Stvarno? Znači, ovo je jedna od Đorđevih lepe haljina. Ne. Pa možda ima malo i mog nereda. Dobro. Ja ću da pomognem Đorđu, a mama prase će da pomogne Pepi. Možemo da se trkamo. Devojke protiv dečaka. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Pepa, stavi Medu u korpu sa igračkama. Eto, a sada ove knjige. Divno. Wow. Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O, Bože. George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. Jedan, dva, tri, četiri. Stavi ga u kolica.
Našla sam paradajz! Bravo, Pepa! Paradajz, skidamo jednu stvar sa spiska. Što je sljedeće na spisku? Špageti! Špageti! Bravo, George! Ali kaže se špageti! Spigeti! Špagete su Pepino i Đorđovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda! Vidi, mama, špageti! Bravo, Pepa! Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama! Špageti! Đorđ, kaže se špageti! Špageti! Šta je sljedeće na spisku, Pepa? Čips! Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus! Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sljedeća stvar na spisku je luk. Da, luk! Sad sam se setila. Evo ga! Bravo! Jedan, dva, tri, četiri... Luk! Odlično! Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne! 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 Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Danny Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Đorđa. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. Đorđ, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. Jedan. Dva. Tri. O, Bože. Pepa će lako pronaći Georgea. Pet. George, šest, dođi ovamo. Sedam. Osam. Devet. Deset. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. A
Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Peppa nigde ne može da nađe Georgea. Tata, nigde ne mogu da nađem Georgea. O, Bože, gde li bi mogao da bude?